Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je Milorad Tomić Toša, čovek koji je prkosio vremenu i ljudima koji su to vreme obeležili, a evo ga, hvala Bogu, i dalje je tu, nije poput onih, većine onih iz filma Vidimo se u Čitulji, mada je on bio na drugoj strani, kada su pesnice pre svega u pitanju, uvek na fer, je li tako Toša? Uvek na fer. Otprilike tako. Da, dobrodošao, dugo se nismo videli, već su se neki zabrinuli gde si, šta radiš i ostalo, ali ti si uvek tu. Ja sam uvek tu. Hvala ti na dobrodošlici, Bog ti pomogao i bolje te našao. Tošo, poznavao si celu ekipu sa Dorćola, koju je publika filma Nedelja imala prilike da kroz film na neki način upozna. Šta nam možeš reći o tim ljudima? Ajde prvo, mislim da te pitam o filmu. Film si gledao, čuli smo se, rekao si mi da si pogledao film i kako ti deluje uopšte priča o Džeju koja je pretočena u film? E, sad moram da se ogradim, naravno, da si ovaj, rekao si koga sam ja poznao. Znači, onoga koga sam ja poznao, on je jedna neuspela kopija ovog malog repera, šta li je već, i to je tako bledo i tako onako unjkavo odigrano da ja nemam zaista nikakvu paralelu koju bih video ja tu sa Džejem. Džej je bio energičan, uvek grudi napred, uvek osmeh na licu, kada mu je bilo najteže u tim nekim, pošto ga ja znam od neke moje 14. 15. go 16. godine, ovaj, na nekom bazenu ili tako, uvek je bio energičan, nasmejan, bez obzira da li je bio u teškoj situaciji ili u ovaj, ili mu nije bilo toliko teško. U vreme uspeha njegovog čak nisam ni viđao, tad sam ga viđao ponajmanje, viđao sam ga do duše u kasnijem periodu kada je već ovaj bolest počela da uzima maha, i ovaj, i ta čak i tada onako sav ovaj izgubio je i glas i ovaj pokretnost i sve, ali to je bio jedan Džej pozitiva. Znači to sa ovim dečkićem koji to nešto unjkavo odglumi, ja ovo, ja jadan, ovo ono, to veze sa Džejem nema, takav Džej nije bio. Ali ajde, fizički mu onako prilično može da eto, prođe, ali karakterno nikako. Džej takav jednostavno nije bio. Dobro, ali ovi dole to znaju bolje, oni su ga viđali svaki dan. Ja sam se ocelio posle sa svojih 20 i kusur godina sa Dorćola, pa možda njima ostao u drugom nekom sećanju, možda je ovo moje subjektivno mišljenje. Postoje likovi koji su, pod kojima se zemlja tresla, bukvalno, koji uopšte nemaju tamo nikakvo mesto svoje u tom filmu. A opet, postoje likovi koji su, jesu, postojali svi koji su nabrojani, uglavnom, ja neke i ne poznajem, pogotovo neke s početka filma, ali ove uglavnom 90% likova koje se pomenju sam lično ovaj poznao, i ove normalno koje su živi poznajem i dan danas. Tu je skinut odlično Džamba. Džamba je kao preslika. Znači takav kakav je otprilike u filmu, takav je bio i ovaj kada, kakvog ga ja pamtim. E, to je taj samuvereni hod, to je taj prkosni pogled, to je Džamba, jeste, on je dobro urađen i dobro je skinut. Tako da i Džeja treba da odglumi neki profesionalac, a ne dečko koji ipak nije glumac. Džej je jedini uzgred, Džamba je jedini dobro skinut, onakav kakav je bio. Nisu skinuti dobro događaji koji su se izdešavali, što se one pucnjave tiče i sve to, to je veze s mozgom nema, ali
tu je malo neko namerno ili slučajno pobrkao lončiće, ali to na kraju krajeva nije ni bitno, to je film kao film, ajde, može da prođe. Ne znam koliko će samo taj čovjek koji je to ispravna moja neka paralela da im to zameri ili neće, ali ako je to taj čovjek, ako je to ta paralela, ja mislim da baš i nisu tamo trebali da čačkaju gde je ovaj... se to nije desilo tako da je nečiji brat cinkaroš i da je to bilo zbog nekog cinkarenja, ne, to nije bilo ni zbog kakvog cinkarenja ta pucnjava, nego je bilo iz potpuno drugačijih razloga, ali ajde sada, pošto ja ne znam šta su oni time hteli, a ja znam na koga je Džamba pucao sa Dorčola u to vreme, to baš i nije zdravo ono što su prikazali za ovaj imidž tadašnjeg Dorčola. Da, ali čekaj, izvini sad, Tošo, ajde da krenemo od kraja, u stvari. Kako je Džamba skončao? Da. Da li se to zna? Zna se. Znači, to nije predmet više diskusija. Ne. Nažalost, skončao, naravno, i uvek sa pijetetom prema njegovoj porodici, supruzi, ćerci, ovaj, uvek to ističemo, znači... kad god pominjemo bilo koga ko nije, jeli, među nama, uvek to radimo bez želje da se uznemiri porodica ili rodbina i tako dalje. On jeste stradao, znači, na onaj način koji je u filmu prikazan ili ne? Pa on je stradao... Sem što, izvini, datum definitivno je promašen, da, godina je promašena, da, se... da, to je bilo sledeće godine, a ne te 90. Da, oni su morali za potrebe filma izgleda mnogo što šta da izmisle, a da onako nisu prosto imali kadra koji bi mogao glumačkog da odglumi neke ljude. Recimo, evo, samo udaljit ću se malo, jedna mala diskrepanca, Nina Bizon, debeli Nina, Nina Bizon, vlasnik Arkade, je bio građen kao Akebono, onaj sumorovač. To je bio čovjek koji ima skoro 160-170 kila. I njega onako impresivno ti kad vidiš, koji ima list kao fudbalska lopta, pritom izuzetno pokretan, igrao je i fudbal, plivao je i na bazenu i svašta radio. E sad, on je bio dominantan u tim Arkadama, to je fakat, mislim, kao vlasnik. Njega on se ne pominje, nema ga nigde, neko da čovjek nije postojao, znaš, a ti njega samo da vidiš, nije ti dobro. Znači, kažem, imalo je likova pod kojima se zemlja tresla, a sad, ono, kao, ajde, Sulja je bledo prikazan, Cakun je bledo prikazan, to je verovatno mlađi Cakun, pošto ima dva brata, stari i mlađi, ali taj koji je nešto radio sa garderobom je bio mlađi, on je bio bre ogroman, bojica su, ovaj drugi i ogroman i lud, sad čuje Bože, mislim, stvarno su imali likove za priču jednu da se napravi, ma kakvi, ovo sve ostalo što je snimano je smešno u odnosu na Dorčel tih godina, ja mislim da je jedan težak falsifikat, tako da ništa nisu ovaj prikazali onako kako je bilo. Oni svi izgledaju tako nekako kenkavo, nekako Sulja, pazi, Sulja je bio išao sa mnom u školu. Godinu dana mlađi od mene, ali družili smo se. Jer Sulja i ja smo se baš družili neko vreme. Sulja bre bio udarač, bre, ušte nije bio onako kenkavo, onako, sad ja sam radi malo na vratima, pa ovako. I nije mu uopšte udario šamar nikakav policajac tamo, nego mu udario šamar Arkan. I to iz potpuno nekih drugih razloga. I da će ovaj nije mogao protiv Arkana. Ali ajde i to. A je bio tu prisutan Džamba kada je Arkan njemu udario šamar? Ne. Ne, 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 ne. Sulja je radio na vratima, da. Tada radio u Zoo klubu, u Kneza Miloša. Tada imao je neku kera, zvao ga je Lesi, samo što je bio mužjak. I on je, mi smo išli, pošto je, i mi smo povezani bili, i drugarski, ovako i onako, i moj drug je držao klub, i za njega je radio Sulja, i Sulja mi je bio drug, tako da taj Zoo klub je bio mnogo jedno inovativno mesto u odnosu na sve ostale klubove, imao tako oslikane neke, enterijer, da je to bilo baš onako neki novi trend u Beogradu.
Sulje uzimao iz akvarijuma one zlatne ribice i hranio kjera sa njima i ovo mom drugaru je prekipelo i ovaj nije znao šta da mu radi, nije hteo da se zamera sa njime i u stvari čak mu nije ni udario šamar, arkan, lažem. Nego je ovaj, seo, došao je, pozvao je Sulju da dođu u ovaj... u zoo klubu da se nađu. Sulja je došao, Arkan ga je pitao šta ćeš da piješ, ovaj je rekao viski, Arkan je naručio dva viskija i svoj mu je prosuo u lice. I Sulji je bila jasna poruka i on se više nije pojavio u tom klubu ni da radi, ni ništa. Inače, Sulja je bio bre gadan lik, mislim gadan, dobar čovjek za mene, druga svoga, dobar čovjek za ovoga, za onoga, ali... nije bilo zezanja sa njime. On je se bavio plivanjem, on je stalno plivao na 25. maju i leti, i zimi išao je na plivanje, to je volao. I to je bio sport kojim se on bavio. On se nije bavio ni boksom, ni ovo, ni ono, ali krupan bio, jake kosti, dobar udarač, iskusan u tim uličnim obračunima. Drugo umeo je da puca i nije pucao jedan put, pucao je više puta. I to 80. kad se malo pucalo. A on sad u filmu nešto, kao ja, on dobar dečko, nije šibicario, nekako nije šibicario, ja ga zateku, išli mi da se bijemo tamo s nekima na feriji, ujutru zakazali na 25. maju i, ovaj, i prolazimo kroz Cara Dušana, vidimo Sulju kod prve Beogradske i stanem ja da se pozdravimo, samo mu mahnem, pošto sam bio u trenerci i to je bio još jedan moj drug. I kad je čuo gde je idem, on ulazi u kolo. I gde si bio? Bio sam na šibicama. Kako nije bio celu noć, bio negde nešto tamo, šta je već, nije on umeo da to vrti, šta ja znam, ali verovatno je nešto čuvao, neko umeo, znaš, i moj tal, mora on nečeg da živi. Znači i on je radio to, ali radio i na vratima, i pucao, i ovo, i on. I sad i on kao isto, kao tamo neki, ja ne, jeste umro od raka, naglo ga je pocepao, prvi put na bazenu ga je nešto zabolelo ovaj, ispod pazuha, on je imao rak limfnih žlezda, koji se jako teško leči i brzo je otišao, zaista, jeste, to je fakat. Onda, Mića Softice onako ne bi obukao ni u cirkusu, u onom admiralskom modelu sa onim mesinganim dugmićima, on čovjek bio elegantan, uvijek neki bos, nešto, Valentino, ne znam, ni ja. Uvijek onako neka otmena, neka priča, znaš, ili sportska elegancija, lakost trenerke, ili tako one, neke jakne, kožne, znaš, sad ti njega vidiš s nekim zlatnim dugmićima, nešto, ja, ono, uopšte mi nije to. Sve to neki, čudno su oni shvatili to vreme, mislim to, ne znam, i likovi na kraju krajeva su totalno plitki, površni, film je površan, jezio. Jedino što je uklaviren tu, Džamba, ekstra dobro. Znači on je skinut fenomenalno, kao da ga gledam sad. E sad što to nije bilo tako kako... je u filmu faktografski nije bilo tako, on, mislim, to je i normalno, to je i za potrebe filma, ali da falsifikuješ nešto ne ide baš, znaš, malo je glupo, sad ne znam kome to bilo interes, ali ajde. Dobro, ali kada pogledamo celo to vreme i sve ostalo, je se tako živelo na Dorćolu? Pa tako se živelo, da, tako se živelo, jeste. Ali, kažem ti, ti karakteri nisu ošte bili, kažem ti, tamo bre bilo ljudi, bio Vlada Petrović pokojni, bio Sale Mitrović, bio Slavko Bubnić, bio ovaj, to ti sve govorimo, ultrasportistima koji su bili po ceo dan dole na 25. maju na treningu ili nešto, bio prlja vaterpolista, bio... da ti ne nabrajam sada, mislim, to nije meni kao klincu tada što ih gledam, pa ih ja sad idealizujem, ja nisam imao idole. Ali ja sam imao respekta prema bavljenju sportom uvijek i prema ljudima koji su uz pomoć te priče izborili svoj status na ulici, kao što je Džamba, kao neko ko se bavi kriminalom, na taj način izborio svoj status na ulici, ali Džamba je smeo se pobije i sa tima najjačim sportistima,
i da pripuca na njih i sve to nagomili. To je bio jedan tako širok spektar ljudi koji su delovali na ulici da su stvarno imali materijala to mnogo ozbiljnije da urade nego ovo što kao ja sam jadan, ja sam ovo, ja sam mene diraju, mene ovo, mene... Jay da se žali nekom da ga dira, on kakvi nema šanse. Kako bi Jay to rešao? Pa on se ne bi tukao, ali bi nekome bi rekao, ne, ali mu ne bi rekao tako i mene da kukumavči. Kažem ti, to je bio jedan onako dečkić koji je uvek grudi napred, mali bi, grudi, pa dobro, vidio si na televiziji. Za jogurt ćeš morati da se sagneš i te fore. Ima ovog, inteligenta, ne, ekstra brz, verbalna komunikacija i verbalne sposobnosti, verbalna inteligencija na zavidnom nivou. Da možemo pozavidi svaki političar. Nije to, kažem ti, to je priča koja je promašena. E sada, kao film, da gledaš, da ne znaš šta se dešavalo, zaslužuje tih 200.000 gledalaca, koliko ih do sada ima. 300. 300 ih ima. Pričao sam ja sa Husom, koga si pomenuo par puta, koji je glavni glumac u filmu, koji glumi Džeja, ovaj, i kaže 300, baš kad smo se čuli, ovaj, kaže, evo, idem da uručim nagradu 300.000 tom gledalcu. Eto, i zaslužuje film kao film, jer jeste, tako se živelo, jeste, išli su ljudi preko na šanu, na džep, na i te šibice isto, sve što su mogli da upotrebe veštine, znanja sa ulice, sve su da bi uzeli neki dinar, normalno. Na kraju krajeva, ovaj, to je takvo vreme bilo. Ali tačno da je, neki govore da je Jay zapravo počeo da peva zbog džambe. Da je Džamba pravio te tekstove i to i da je onda, da je on njemu davao da on to peva. To ne znam, zato što mogu da ti, ja opet ugrađujem se i kažem, opet možda ja gledam subjektivno. Ja sam to čuo, da je Džamba njemu davao tekstove, ali ja ne znam da li je to tako, koliko ja znam Džambu, a kažem ti, odrasli smo, mislim, koliko sam ga znao, Bog dušu mu prosti, ovaj... Ne znam šta je Džamba umeo da napiše. Ne znam da li je Džamba umeo da napiše pesmu. Ne znam. Iskreno ne verujem. Ne verujem. Ali je moguće. Moguće je. Po tim zatvorima se čuda lome u ljudskoj psihi. Moguće. Džamba, koga sam ja znao, je čovjek koji ja imao sam tamo neki čamac u Dorčevskoj marini na kome sam plovio, nije bio moj, ali eto, izvezem se po neki put tu malo pa po Dunavu, a Džamba imao brodić na tu istu. I on, recimo, kad i se izveze i pre nego što skoči u Dunav da se raskladi, on stavi pištolj u gaće kupaće. I tek onda skoči u Dunav. Znači, mora s pištoljem inako. Pa i šta da ga pitaš, šta će ti, kad znaš da tamo gore u arkadama sede, kažem ti, i Vlada, i Prlja, i Nina, i ovaj, i onaj, mislim, normalno da mu je trebao, sve su to bili respektabilni likovi, nisu to bili neki tu tamute ko što ih predstavljaju u filmu. Ma pa te arkade, pa kažem ti, šta će njima redar na vratima kad znaju da je Nina Bizon vlasnik arkada, čovjek, kod viša kebona, da stoji... To je to, šta će im redar na vratima? Znaš, mislim, plus sedi ceo Dorčo. Ne, znaš, plus posle su tek počeo dolaze ovi likovi iz grada, a ovaj, jer Dorčolcima, da li je to bilo dosadno, da li šta li, ne znam, ja uglavnom, kad su se ispotvarali ostali kafići, onda su se Dorčolcima tu bila baza. Ali ovaj, neko tamo da čuva red pored onolikih ljudi koji su tamo, čije to praktično, mogu slobodno da kažem, vlasništvo, taj kraj, jer to je tapija na koju su oni jednostavno stavili svoju šapu, tako da, smešno. Eto, on je dovoljno koloritan, recimo, samo da su našli nekog tako. Ali nema, ni ja nisam vidio u gradu nekog takvog da može da bude sličan ovaj
Jer to nije neka, neko koji ima 200 kila, ne znam ja, kažem ti, to je konstitucija sumorovača, ogromne noge jake, veliki stomak i masa od jedno 160 kila, boga mi. A Bižić, da li je on tako dobro, nastupao? Dobro je Bižić, solidno. Nisam ga znao na svu sreću, jer i ja bi dobio tu. Tu nema greške. Mislim, tu nema zveza. Sa Bižom, ne. Možda sam ja eventualno uz pomoć nekih svojih, što sam bio, eto tako, provlačio se kroz iglene uši, da sam mogao da prođem bez batina kod ostalih policajaca, ali sa ovim da sam imao bilo kakav problem, dobio bi ja debelo i ne bi smio da pisnem. Biža, da, Biža je bio najveći autoritet. A je li on mogao i Džambu da drži pod kontrolom? Pa na šta, Džambe je bio ludo hrabar, u tome je cela njegova suština. Ludo hrabar i bio je hrabar sve da pokuša da uradi. Ono što sve, i onda kad ti kažem, pa vidio si kakav je ovaj dečkić na filmu, takav ti isti Džam, i građen telesno. Dobra, što se tiče kockanja i toga, je stvarno tako bilo da, da ti bukvalno izvadiš pištolj i da kažeš ne, ja sam dobio? E, mislim da Džamba to nije uradio. Umeli su to da urade neki drugi. Igrao se barbut, po ulazima tamo nekim i ne znam, ali moguće da je uradio. Mislim, ne, nije morao ni da vadi pištolj. Džamba, majka, za njega se znalo da uvek ima. Kad ti kažem da skače u Dunav sa pištoljem u kupaćim gaćama, to ima neki mali, samo za verovatno za te prilike. A što je već samo po sebi dokaz da se on od toga nije odvajao. Znao je on da ne može fizički da parira nikom. Znao je on, ali mislim, svi bi ga prebili ko mačku. Ovi što sam ja nabrojao. Tuko bi se on, ali bi loše prošao. I šta je onda morao da nosi pištolj. Tako da je moguće da je nekome... Ali to tad nije bio manir da ti sad nekom stavljaš pištolj u usta, ovo, ono, to je nekako... Više nekako pripada 90-ima, znaš. To iživljavanje sa oružjem pripada 90-ima kada je oružje postalo dostupno svima, pa i onima koji uopšte ni ne znaju ni da ga očiste, ni da... Nego, eto, drža ga kao neki komad gvožđa i onda ga, eto, tako... iskoriste za neki ružan pogled ili šta me tako gledaš, tras, ubije čovjeka zato, posle njega ubije neko drugi, neko peti, time su obeležene 90. recimo, svake nedelje po nekog ubistava, najte sad ja preterujem, ali politika kao časopis, kao novina je bila jedina novina u kojoj su se, nije jedina, ali imala je toliko stranica neki put da prosto ne možeš da veruješ, misliš da je to spojenih nekoliko izdanja, samo zbog toga što su ljudi ubijani, a masa njih im je odavala poštu. Da, to je bila stvar i možda i stvar dokazivanja privrženosti, ali i prestiža, ko će da da veću čitulju i ostalo. Jeste, ti imaš, ja mislim, na dve stranice su dali Kneletu malo. Na dve stranice su mu neki dali, mislim, to je on, ja mislim da on najviše i dobio tih čitulja. Koliko se ja sećam, ja nisam sve gledao, naravno, čisto zanimalo koji je sve stradao, ono, ne možeš ti ni sve njih da znaš. Normalno ćeš da znaš Kneleta i šta ja znam tamo neke bitnije, ali jednostavno tu ljudi koji su bili poznati u ovom kraju, pa u onom kraju, pa u ovom kraju, pa u onom kraju, te sačekuše su bile jako, da ne kažem, popularne. I da se posto ga ne zna ko je to uradio i zdravo pojavu magarca i doviđenja. A kaži mi, evo kad to pominjemo, dakle, taj period i te ljude, pomenuo si Džambu, je li moguće tako da je čovek stradao, a da niko ni do dan danas ne zna zvanično kako je on stradao? Pa znam ja zvanično kako je stradao. Otišao je u kockarnicu u Beograđanci. Evo,
pre toga je uspeo da se po ko zna koji put eksponira time što je pucao na Arkanove slike po Beogradu. Tada je Arkan imao najveću moć od kada je Arkan kao institucija nastao. Znači, Arkan je bio institucija za sebe i pre izbijanja rata. A postaje kada mu u formaciju oružanu, koju je on komandant i neprikosnoveni gospodar, gde su sve neki ljudi koji su mnogo ozbiljni, kada ga vide, oni samo stanu mirno i to ne sme dugme na uniformi da im bude otkopčano ili nešto, jer će ima dobiju takvu šamarčinu da će slinu oko glave da im okrene. Znači, takavom Arkanu se suprotstavlja Džamba, ne znam iz kojih razloga, pucajući u njegove plakate i ovo i ono, i onda još plus odlazi u njegovu kockarnicu. I nije poginuo onako, nego su ga uvatili njih petoro, šestoro, uvukli ga, prvo ne znam da li su ga tamo olupali, ali u liftu su ga tako olupali, razbili su ga živog, jer krupije, žena koja je radila tada, u to vreme, te večeri, kada se to desilo, mi je rekla, Džamba je uvučen u lift i posle toga kada je ona ušla u taj lift ili probala da uđe, u liftu je bilo krvi do članak, kaže ja, pošto sam imao priliku da je upoznam, ja, ni ja do tad nisam znao kako je Džamba baš stradao, rekao, slušaj, pa lift kao lift mora da ima, ako sve ide je zatvoren, ne može da bude hermetički zatvoren, pa će sada da ostane do članaka krvi. Nego mora da ona strana gde se vrata otvaraju da curi. Da. Ne, kaže, verujem, do članaka je bilo krvi. Mrtva ozbiljna žena i to nije neka tako balavica. Jer ja kada sam nju upoznala, ima je ona i finih godina. To je bilo 2008. na Krfu. Sam ju upoznao, ona je bila devojka jednog mog frontmena Petrosa, koji je imao sve tako neke devojke odavde, odande. I eto, dođe mi Beograđanka i ispriča mi to. A do tada nisam ni ja znao. Ali ona je živi sve dok je ispričala. Posle? Tako je poginuo Džam. Eto. A posle? Posle toga su ga odneli u Erdut. E, tamo, šta ste, jer je tamo bila ovaj centar za obuku Tigrova, tad su još bili, ja mislim, Srpska dobrovoljačka garda, ili su možda već postali Tigrovi, ali je posle toga je nestao. Znači, šta je bilo? Je li Arkan bio tamo? Jesu oni njemu njega odneli? E, pa nisam ja bio, Pavke, tamo. Da. Pa ali on nije bio u kockarnici. Ja bi ti rekao, ne, nije bio u kockarnici. Ja čak mislim da Arkan to nije ima ni naredio da uradi. Ja sam ubeđen da on ne bi Džambu u sred Beograda tako baš kaznio. Mislim da ne bi. Mislim da bi došlo do varnica i svega, možda bi ga i kaznio, ali ne tako na taj način na koji su oni. A sada, da li je on njima rekao, ako ga vidite, ili tako neki forer, on nije tamo njima došao najavljen, da je rekao, ja dolazim, nego došao banuo tamo, da se, i to je bio pod uticajem alkohola. Možda da je bio, da nije bio, možda bi shvatio šta će mu se desiti, pa ne bi ni probao, ali on je čovjek bio ludo hrabar, tako da ne znam, ali kako je stradao, eto tako je stradao, kako sam ti sad rekao. E sad, šta je bilo posle sa njime, isto to znam iz priča. Ona priča koja je tada bila aktuelna je da je isečen na komade i da su ti komadi zakopani negde gde će već vreme i sve ostalo da učini svoje, a ovaj drugi da je bačen tamo u šta je tamo? Sava, ja mislim, Dunav. Dunav, pa gde Dunav protiče tamo? Pa blizu je, tu je Ilok, tu je Bačka Palanka, tu je Dunav. Da, Dunav, dobro. Eto. U Dunav, ajde. Gde je, eto, je lako da se to nikad ne pojavi više. Znači, on neće se pojavi nikada
više. Neće se saznati da je praktično gde su mostaci. Ali strada je ovako, kao što sam ti rekao. Šta ima mene žena, prvi put žena krupije u kockarnici, u Beograđanki, i ne znam uopšte ni kojim povodom smo mi to uopšte i pričali. I čak mislim da je ona, čuši da sam ja sa Dorćola, pošto je Beograđanka, i da znam dosta toga o Dorćolu, mi je i sama inicirala tu priču, što ima na meni sad žena ozbiljna, nije neka, ono, stvarno ozbiljna, mislim ozbiljna, normalna žena, tad je u mladosti bila krupije u kockarnici, i šta ima na meni da me laže, eto, da je Džamba, eto, tako stradao u liftu, razvaljen od batina. Znaš, to nisu ga oni tukli pesticama, su ga tukli pištoljčinama, ne razumeš, koji su, ono, čelični ram plus okvir, ko zna koliko to ima kila, pa te udari u glavu, pukne ti cela lobanja. Mozak ti se prospe po onom liftu. Tako da verujem da je i tačno to što je rekla, da je krv je bilo od članka, nije samo krv tu bila, to je bilo, ko zna šta još, sve od tih rana mu, od prebijanja. Kažem ti, tako je bilo, prema izvoru kome ja verujem, a ja da sam to video, ja nisam. Da sam ja video, ja bih ti rekao, Pavki, ja sam to video, to je bilo tako, da ti kažem, prema izvoru kome ja verujem, koji nema razloga da priča gluposti, to je tako bilo. I drugo, ja opet, ma kako da verujem, opet ja to sa jedne strane se gledam subjektivno, ali ja se trudim da u toj svojoj subjektivnosti budem što objektivniji. Tako da ne želim da prosto bilo ko se oseti uskraćenim za neku informaciju kojom ja mogu da ga uvredim, povredim ili ovo ili ono, jer to ne radim namerno. Da. A da li Arkan, ako bi imao takvih neprijatelja, da li bi on to sam rešavao ili imao ljude koji su to radili? Ma, Arkan nije više ništa sam rešavao, zašto? Imalo je kad je rešavao za državnu bezbednost, šta će mu da rešava kad ima koliko je srpska dobrovoljačka garda, da, imala ljudi. Koliko ja znam, više ljudi od Arkana je imao jedino Šešelj. Ali Šešeljeve formacije nisu bile tako kompaktne i nisu bile ni pod čijom komandom direktno. Znači, Šešelj ima ništa, nije komandovao. Njima su komandovali, ja odem u, ne znam, ja, u Vukovar, ti, ne znam, odeš u Borovo selo, ali mi smo pod komandom teritorijalne neke odbrane tamo. Pa posle toga u Sarajevo, pa si tamo pod teritorijalnom komandom Vojske Republike Srpske, oni šta, ali kao formacijski, ne formacijski, nego brojčano strukturu jaču, na ratištu je imao jedino Šešelj, debelo jaču nego Arkan. Sad što oni nisu bili toliko jaki, toliko organizovani, nisu imali tu opremu, to naoružanje i sve to, to je druga priča. Nisu bili toliko obučeni, pogotovo što je Arkanu je obučavao Legija. Ali Arkanu više nije niko trebao da, nije on trebao ništa sam da tu rešava. Ali on ništa više nije ni rešavao sam. Nije imao ni potrebe da se on upliće u te ulična ubistva, gluposti, za preh pogled, za ovo, za ono. Čovjek je tada bio slavni ratni komandant, veliki srpski patriota, to što mu se pripisuje da je on neki ratni profiter ili ovo ili ono, to mogu samo da ga mrze posthumno i za vreme niko nije smeo da ga mrzi dok je bio živ. E, sada, on je jeste profitirao, ali je on pokazao takav patriotizam kakav nisu pokazali
90% ljudi kojima je to bio posao da pokažu, ili koji su bili dužni zbog svojih korena da brane tu teritoriju. I tako da Arkan je u suštini od svih vaganja tu jako pozitivno ide ovaj njegov patriotizam i ne može da mu se zameri praktično na kontu toga ništa. A da li misliš da je Arkan ajde kažemo, da je on, je li mogao on da se kreće bilo gde po gradu? Pa mogu je, zašto se ne bi kretao se da je bilo gde. Znači, ako on dolazi u nečiji kraj, u nečiji, jeli? Kako, Arkan. Taj neko pa, koji je govorio da je njegov kraj bi morao ili da salutira ili da se sklanja. Pa ne mora da mu salutira, nije ovaj baš dotle bio išao da mu se salutira. Onda se najavljuje nekome, to možda zabore, pa nije se niko najavljio od tih jaki. A ne, šta će Arkan se najavljuje nekome, a dolazi negdje, kako. Arkan isto nije bio jak fizički. On isto bio rešavao pucnjavo. To nikakva tajna nije. Ali umeo je da zavali šamarčinu da ne bi rešavao to pucnjavo. A on sada se bije s nekim bizgovom od 2 metra. Zašto? Neće to sebi jednostavno dozvoliti. Zna da će da izgubi. Ne, on izvadi pištolj, sprengija ga, ode i njemu ne može niko. Je saradnik drž službe državne bezbednosti, to ozbiljan saradnik. Možda i najozbiljniji iz tog milija. Ne možda, nego najozbiljniji iz tog milija je on. Jer on je jedini iz tog milija imao takvu uspešnu formaciju. A da li on po tebi preterao ili je postao ili je malo na neki način podcenio svoje neprijatelje ili se opustio? Pa ja sam ga video i normalno da je se opustio. Ja sam ga video kod Ingetovog stadiona na Zvezdari, gde on isto neki stadion teo da napravi svoj, njegov da bude. Dobro, malo je i on tamo, te Obilić je prvak države, te nisu ni Zvezda ni Partizan, te ja sam Arkan, samo to ja mogu. Umeo je on malo da bode prst u oko ipak ljudima koji su moćniji od njega, nije on bio moćniji od države. Ali da se opustio jeste, prvo za vreme bombardovanja sam ga video u Ustaničkoj ulici. Bukvalno smo u celoj Ustaničkoj ulici bili samo on i ja. On je išao sa Renaultom Clio-om niz Ustaničku ulicu, a ja sam čekao da vidim, mislim da u nekom stanu je trebao da se pojavi neko, jer je trebalo da se u to vreme neki ljudi ipak budu i sigurni i da im se ništa ne desi. Ja sam bio na trotoru i vide Renault Clio, ja ne mogu da verujem da vidim Arkana na vozačkom mestu. Sam. Da, sam potpuno. Ja pogledam, ma kakvi prošao čovjek na 2 metra od mene. Posle toga, posle bombardovanja, kad je počela ta obnova zemlje i sve, i on je krenuo taj ponovo biznis da razrađuje, sam ga video da li sam ga video pre toga ili posle toga, ja ću sada da malo sam nesiguran, ipak je prošlo 30 godina. Skoro, nije 30, ajde, 25, da. 20, posle 25 godina, da li sam ga prvo video u Zvezdarskoj šumi, ja sam tamo išao da šetam psa, da istrčavam pitbula, a on je imao tamo taj Ingetov stadion i išao mi u susret. Ja sam bio u jednom malom automobilu, on je bio u džipu, crno. Ja pogledam i vidim Arkan sam. Znači, 2 puta za kratko vreme, to je bilo u roku sigurno od godinu dana, znači nije bilo više. Ali to je da sam ga ja video da je sam. E sad, gde je on bio sam, gde su ga još drugi ljudi videli, pošto ja nisam neko ko gleda da je Arkan, nego imam svoja posla. Koje veze s njegovim poslom nemaju. Nego sam ga ja slučajno, kao građanin običan, što je mogo slučajno ga sretne, ja sam ga slučajno sreo samo ga na ta 2 mesta.
jednom u Real Kliju u Staničkoj za vreme bombardovanja i jednom u Zvezdarskoj šumi kod Ingetovog stadiona, da li je bilo pre ili posle slagačno. Je li država ta koja ga je isklonila? Pa vidi, ne može onda se skloni bez države, Arkan. Arkan, da se oni organizuju, da ga oni sklone bez da ih neko podrži, nije to moglo bez države. Znači, sami da se oni tu nešto organizuju, da to, a da im neko ne kaže, bar prečutno, ono, može, to je nemoguće. Takav kalibar je nemoguće. Sad, da li je tu rađeno nešto, da se ono opusti, da se, ja ne znam kako te službe rade, niti me interesuje, da li on tu imao još dodatnih nekih aktivnosti od strane ljudi koji su i tu nešto oko njega infiltrirani, mislim. Kad moram da koristim takve izraze, ne volim ja te fore, sve je to moguće. Jer on se definitivno čovjek upustio, ali on je tada u Interu, gde je ubijen, on je bio sa dva ozbiljna lika. Ozbiljna lika. Mnogo ozbiljna. Tako da se on praktično nije ni opustio. I imao i bodyguarda sa sobom. E, zahvaljujući tom bodyguardu, je i provaljeno ko su ti svi koji su... Inače bi bilo nerešeno i dan danas. Jeste, bilo bi nerešeno. A ko je isključio kamere? Ko je mogao da isključi kamere? Državna bezbednost. Jedino ono. Ne možda i ko drugi. Državna bezbednost i za njega i za Kneleta. Te u Hajatu ti nemaš kamere. Svašta. Ili u Interu. Pa ne može to svako, pa to treba si blesat, pa da kažeš, e, pa skupili se Skole, ne znam, nije Andrija Drašković, ne znam, e, i oni su to, eto, tako sami od sebe, zato što je Skole to opalio novinama po glavi, zato što je Skole tražio njemu tal od igrača, pa ajde sada, kao zbog toga je sve to bilo, pa gde deće, dakle, Gavrić, policajac, najbolji strelac. O njemu se retko kad i govori uopšte. Pa normalno, pa što ko da te ide, ne ide ni meni u prilog pričamo, ja volim svoju zemlju. Ali ne volim što su ubili Arkana tako. Znaš, ne volim tako što su ubili. Ne volim ni Džambu što je on ubio. Mislim, nije on, nego ovi njegovi, da li je s njegovim odobrenjem, da li je bez, nebitno. Ali, postoji dole u kraju animozitet prema njemu zbog toga. Znaš, to je ipak divljaštvo kako su ga rešili Džambu. Sad ne, ja kao srpski patriota, ja ne volim ni što su njega tako rešili. E sad, da ispredam ja teorije neke, da li oni treba da ide u Hag, da li se on s ovim čuo, da li se čuo s onim, da li ovo, da li ono. Ja niti sam njega toliko poznavao, niti sam uopšte u komunikaciji sposoban sada da iznesem svoj stav o tome, a da bude validan, čak ni mišljenje da dam svoje, ja zaista ne znam. Jedino što mogu da kažem kao zajedničku ili zajednički imenitelj, da mi je žao njega što je ubijen, jer je bio dokazani srpski patriota, i da mi je žao što je Džamba ubijen na takav način, jer nije zaslužio da na takav način bude ubijen. Možda je trebao da strada, po sudbina ga je tu i vodila, da strada od ruke nekog njemu slično, ali tako divljački da bude pretučen, da pogine od batina, to nije zaslužio. Rekao si, bili su pored Arkana ozbiljni ljudi. Da. Ali ja njih ne znam. Gavrić i Manda. Kako? I Manda je bio, Mandić. Ne Gavrić, nije Gavrić. Garić, da, Gavrić je... Gavrić je ovaj što je rešio njih, da. Svu trojicu, ali, tako, brate, da, ja ne znam. Da. Ali dobro, ali Mandić takođe bio uticajan čovek. Ma svi su oni bili uticajni, sad ja njih ne znam. Meni je fokus Arkan bio. Da. I zbog Šešelja, i zbog Trzavica sa Šešeljem, i svašta je tu bilo. Šešelj je stvarno, čovjek nije biro s kim će da
da, ovaj, da dođe u suku. I sa Giškom je stigao, i sa Arkanom, i sa, nema s kime nije, ko nije teo da ga ubije. Arkan jednom za malo ga i nije ubio. Ne znam, neki bezbednja ga je spasio. Samo što ja to nisam znao. Ja sam bio u stanju da dođem sa dva ili tri druga u politiku, a da on dođe sa pet džipova i da ja budem spreman tu da ma šta da se desi, da ostane. Sa jednim pištoljem. A on je naoružan i sa heklerima i sa mnogo boljim pištoljem. Koje su moje šanse? Nula. Ali ja sam tu. Znači, ja sam ispratio sva ta dešavanja. Na svu sreću do toga nije došlo. Ali ovaj nije stvarno birao neprijatelje čovjek. Ne znam šta mu je to trebalo u životu. Da se tako ponaša. Opet, Željko je sa druge strane neka potpuno druga priča. Čovjek bi u parlamentu. Ti da vidiš parlament u to vreme, tebi ne je bilo dobro. Ovo što se sad dešava je jedan cirkus. A ono je, recimo, imaš ljude koji su ultradisciplinovani, ali koji su totalno skockani, obučeni, i imaš Arkana među njima. Pazi, u parlamentu registrovana zvanično Stranka srpskog jedinstva, da. I ljudi podjednako obučeni, podjednake sakoje, podjednake košulje, slične kravate, ne iste, ali slične. Znači, cakum pakum. E sad, oni su tu bili, ali su bili tu da drže balans tadašnjem režimu Slobodana Miloševića. On ih i napravi, odnosno državna bezbednost. I odcepili su Šešelju ogroman deo biračkog tela. Svi mladi su, Arkin je bio heroj. I šta su oni, šta oni razumeju političku težinu? Nečega. Ne razumeju. Ali te likove mnogo onako impresivno izgledaju, mislim, izgledaju, ne samo da izgledaju, nego čim su prošli sito i rešeto tamo gde se ratovalo, oni su to i bili, ali to je same te njihove fizionomije, to je baš onako bilo koloritno da se gleda, baš su bili onako posebni. A ovi ostali su faktički bili u senci Arkana, sve priče o 90-ih bez Arkana nisu to. U isto vreme imamo i čoveka koji je posle obeležio to vreme, posle Arkana, to je Legija. Legija opet je neko ko je bio tu uz Arkana na ratištu. Gde on bio 90-ih, Legija? Dakle, kada si jeli, kada su završeni ratovi? Ne bio, ne znam gde je bio. Ali ko bi ga znao da je Legija bio? Ne, da li je bio, mislim, ovde po gradu, da li je bio blizak sa nekim iz te grupa i ostalo? Legija posle rata je napravio neki klub, Zombi se zvao, tu u centru grada je dobio neku lokaciju, pa je napravio. Bio je on tu, moto se, pa on je gradski lik, on je rođen je Beograđan, kako da ne vode u gradu. Ali da se nije video pored Arkana, to da. Nije se niko video pored Arkana. Jer Arkana nisu interesovala ova zbivanja, vidimo se u Čitulji. Čovjek bio iznad toga, iznad tih dešavanja, nisu mogli da dobace do njega. Njega nije interesovalo. Šta će on tamo s nekima ekipama odavde i odande, kad ima čovjek svoju privatnu vojsku. Mislim, privatnu. Praktično su svi bili njemu lojalni, pa i taj Legije. Kao i svi što su ga zvali komandante njegovi, tako ga i on zvao komandante. Kakav Legije pored Arkana, pa Legije tek posle Arkana dobio taj neki svoj puni sjaj. A inače, za vreme Arkana je bio Arkan. Kraj, ima era pre i posle Arkana, nema. Da za vreme Arkana je bilo to, Arkan i kraj. Nema da se vidi niko. Pa evo ti Džamba kako je završio.
Jesi imao ti bliske susrete, negativne? Znamo za Divca, to si pričao. Da. Sa još neki. Da su pokušali možda da te napadnu ili da lokalno... Pa udario me Divac, dobro, ajde, udario me s leđa i ajde, to je bilo tako kako sam opisao. Mislio sam, kažem ti, da će da pripucaju, jer su svi izvadili magnume. Nisu pripucali. To se završilo tako na tome, posle se nismo ni videli uopšte, on je postao ubijen. Pored Divce bio ovaj, ali me nije udario. Bio je Bagarić, pre Divca, mnogo pre Divca, u 80-im. E sad, ljudi se čude, vidim, ovi što ih poznajemo, oni se i ne čude, ovi su bili tu dvojica, živi su, jedan nije. Ovo pogino je. Bile su sa mnom tri moja druga, ovi, sa jednim sad baš nisam u nekim odnosima, ali sa jednim jesam, i on, ovaj, je tu. I bilo je bukvalno tako kako sam opisao, na što potvrđuje i vlasnik tog TPA. I ovaj, nisam uspeo da se vidim posle sa osobljem tog kluba, ali se vlasnik kluba, koji nadam se još uvijek živ i zdrav, ovaj, jako dobro seća toga. Jako dobro. Sa Zlatkom Bagarićem, da. Jer nikom sad ne ide u glavu kako on tako ovo, pa ja tako ovo, a ja nisam niko, pa ja nisam da sam teo neko da budem, ja bi se potrudio, mislim, da budem neko ime, neko poznat, ako bi se potrudio da to bude. Meni je više odgovaralo da držim neki low profile, ali tamo gde treba da se zna, da se zna. I tako sam i, eto, uspeo sam tako i da pošto vidiš da stvarno nema nikoga, da mu ja nisam izašao, ne postoji. Mislim, bilo ko ne postoji da bi se ja ustezao. Možda bi mi kod nekoga bilo sve jedno, kod nekog drugog manje sve jedno. Ali da ne bih se ovaj, pojavio ili da ne bih izašao, to ne postoji. To se nikada nije desilo. Imam ja još drugova koji su preživali to vreme. A evo, Bagarić je baš imao neku sudbinu, maltene kao Džamba. Nešto tako slično mu se desilo. Pa ne znam, ja čoveka ne poznam, ja nisam ni znao da on postoji. Ja pojma nisam imao. Niti je mene interesovalo ko je tamo sa Ljubom Zemuncem u Frankfurtu, s kime on to. Ja nisam znao, bre, ni za braću Šoškić da postoje, sve dok se nisu umešali u neki dug koji smo mi radili. A mene to nije interesuo. A kako se to desilo, da su oni umešali to? Pa desilo se tako što smo ja i jedan moj drug uzeli da radimo neki dug 90-ih. I to je veliki dug bio. To su osnivane bile, to je bilo kaubojsko vreme. To jednostavno ne mogu generacije da dobace kako je to vreme bilo. Njima to je, znaš, to im je ko, sada došao mi drugar iz Amerike, pa stvarno ste nosili pištolje, pa stvarno. Pa zašto? Čuj, zašto? Ajde, čuti tamo, bio si tamo gde si bio, nemoj me pitaš zašto. Ovaj, ceo grad bi bio naoružan. Šta si me pitao? Pitao sam te za ovog, kako se zove, za Šoškiće, kako su se oni mešali u dug koji si ti. Da, da. I ovaj, mi smo otišli kod nekih likova u Rakovicu, koji su Rakovica, tamo su valjda i Šoškići živeli, Rakovica ili, što kao zove ono ispred Rakovice, ona opština gde je Vidikovac, nije Čukarica, nego dobra, je sad. U Rakovicu smo otišli i to je neki ljudi su bili prevarili neke privatne preduzetnike, sazidali su neki tržni centar tamo u Rakovici. Taj tržni centar je bio gotov u grubim radovima, ono, postavljeno neke ono, izlozi, šta ti ja znam. I ovaj,
i nisu hteli da vrate pozajmljeni novac. Pritom se radi o porodičnoj prevari. Sin, otac i žena. Mislim, majka porodica. Pritom oni glume da su totalni klošari zato što su tako obučeni da ti kad uđeš kod njih u stan, ti vidiš ljude sa iscepanim laktovima na rukavima, ono, nameštaj crvotočan. Tebi uopšte nije jasno, misliš da nisi pogrešio stan. To su stotine miliona maraka tadašnjih, to ti kao sad ekvivalent stotine miliona evra su uložene možda. E sad, oni su, ne znam, nijako kuzeni su, oni sve te stotine miliona. Ali uzeli su sigurno nekoliko miliona na te pozajmice. Sad, mi smo bili za jednu konkretnu bili zaduženi, od koje bi naš procenat bio nekih, da podelimo po 70 ili 80 hiljada maraka, ili da podelimo 70 ili 80 hiljada, sad više ni ja nisam siguran. I to je bio naš deo kada naplatimo dug, da nam se to da. I mi smo otišli, dobro, mi smo ih nekako ubedili da oni priznaju da su dužni, da će oni to da vrate, i ja to nisam ušte verovao, mislim, gde će da vrate tolke pare, nema šanse. Oni to naravno, sad sam ja preterao malo kad sam rekao stotine miliona maraka, nema što kod košta to, taj tržni centar, ili možda i može, više se ni ja ne sećam koliko. Uglavnom, eto, od te pozajmice koje smo mi radili za te ljude, mi smo trebali da dobijemo, na primjer, 70-80 hiljada. I to su velike, lepe pare. Mislim, od jednog duga, solidne pare. Oni to nisu hteli da vrate, nego su angažovali braću Šoškić, da braća Šoškić udare na nas i da ih njih zaštite. E, tako su se oni umešali, braća Šoškić, u taj sukup. I oni su skupili nekih svojih 20 klinaca i oni su onda kao njih čuvali. E, tako ja sam čuo da postoje braća Šoškić. Znači, pojma nisam imao da postoje braća Šoškić. Oni su bili sa Ljubom kad je upucani, šta ja znam, i tada sam... Nažalost, obojica su preminuli u kratkom roku, dva brata, Momir i Momčilo, i... Sad, skoro? Jeste, da. Ja sam sa Momčilom snimio dve emisije i, eto, nažalost, ono što ga je zadesilo, na kraju je bilo jače od njega, ali ostaju te emisije kao svedočanstva isto. E, Bog dušu, da im prosti, ja stvarno nisam znao. Da. A kakav je bio onda kontakt sa njima? Jer vi ste bili onda tu. Nisam ja imao kontakt nikad sa njima. Mi smo imali kontakt takav da smo morali da nekako skrenemo pažnju da oni to nama moraju da isplate nekako. Da ne može to sada, vi ste nekog iznajmili pa će onda vas brani, pa zato što ste iznajmili nekog bitnog, ne može. Ja sam onda otišao, bili su tamo ti što su čuvali te ljude. Međutim, ja sam uspeo da uradim nešto ozbiljno na tom centru i da to ozbiljno odjekne. Mislim, baš ono, za to vreme, ja mislim da to niko do tada nije ni uradio. Ja mislim da nije ni posle. I, ali su oni tada predložili da neke pregovore, i onda smo mi na tim pregovorima trebali da dobijemo, pošto su oni to radili, tu zaštitu za 20.000 maraka, oni su predložili da mi podelimo, kako se zove, tih 20.000 maraka, da mi uzmemo 10 i oni njima da ostane 10, i ja, mislim, tih 10 smo opet trebali da delimo, ne nas dvojica, nego nas trojica. Pošto se umešao kao pregovarač Krle, koga je doveo jedan još naš drug, pa ja sad odjednom sa nekih, da podelim 70.000 maraka ili 80, ali nije isto, ti dobiješ 35.000 maraka, kažem opet, prebaci to sada u evre, ili 40, i da dobiješ 3.300, ti kad podeli 333.
pa 3, 3, 3, 3, 3, ono, oni zarez idu u beskonačnost. Znači, meni to nije, imao sam ja dovoljno novca da meni ne znači ta cifra, a da poentiram tako što ne želim da se spuštam na nivo, da uzimam neku bedu, nego što ja hoću da isteram to do kraja. Preglasan sam, okej, preglasan sam, idite lepo, pa uzmite, nemam ja ništa protiv, podelite po pola, ja se odričem, jedva su dočekali da se odreknu, podelili su po 5.000 i eto. I to se tako završilo. Trebao sam ja tako da radim, pa sad bi bar imao neke pare. A ovako kao ja, moral, ovo, ono, čuda, muda i... A si nekad odustaje od posla kad bi video ko su dužnici? Ne, nego ne bih prihvatio. Nisam odustao ni jednom, ali ne bih prihvatio. Na primjer, pošalju te, idi kod tog i tog, i ti dođeš i vidiš da je situacija takva da prosto je nemoguće da oni vrate to. Ali da ti je, na primjer, da ti je žao tih ljudi, da vidiš da su oni, ne znam, da su prevareni. Ja nisam ja to radio, ne. Ne, ja se u te klopke nisam upuštao, ali ima ko jest. Pa sad bio sam s jednim drugom, njemu je praktično trebao neko s njime da ga odveze, jer mogu je on to sam. Ali ajde, ja sam tada, imao sam auto i... Ja mislim da je bije maler, zbog toga ne verujem u maler, ali nešto sam ja tu pogrešio. Njemu je neka žena dugovala neke pare, ja pojma nemam ni kako ni zašto, nego kaže on meni, ajde da nemam auto, kao ajde da me prevedeš. To je neka kaluđerica, neki tamo. Nema ni, ne možete navede navigacije, ne, nema. Ulica takva ima, ali u Zemunu, pa ima ovamo, pa ima onamo, ali ta koja je na Kaluđerici ne postoji u mapom, jer to nije ni ulica. To je zemljani put. I ja ide, vozi tamo, vozim vamo, ja sad nisam znao, jeste, stoji, znam ja da mu se duguju te pare, ali niti znam zašto, niti me interesuje, niti tražim bilo kakav tal, hoću da mu učinim da ga odvezem. I ali sad kad sam ga već odvezao, pošto mi je dobar drug, baš dobar drug, mnogo dobar, i mnogo ga volim, i verovatno je ta situacija drugačija bila kad se ona zaduživala od njega, po ženi se radi jednoj, i sad tamo kuće na jedan sred neke livade u Kaluđerici, i ja vidim nešto, ovo mi nije baš neka priča za neko ko ima pare. I da, pa to i nisu čak ni neke velike pare. Ali, mislim, nije baš i da nisu, ne bi se ja odrekao da sam ih pozajmio. Recimo da se radi o nekih 5-6 hiljada evra do 10 plafon. Nije tako nešto nekog ukupnog, nekog duga, ne znam. Nije to neka astronomska cifra. Ali, možda i manje, možda i manje od 5, ne znam. Ja kažem ti, nisam pošao kao neko ko radi bilo šta, nisam, nego sam drugarski otišao da budem vozač, da odvezem drugara i da on to završi, to što ima, kako bih ti rekao, nije mi to, nisam to radio u formi posla, nego u formi usluge drugu, da samo da ga odvezem. Ulazimo unutra, žena leži na nekom krevetu, bračnom, velikom, na nekoj beloj posteljini. U sobi nema ništa, ima vreća krompira do pola napunjena na sred sobe i neki stari orman. I pored vreće krompira sedi dete. I ja sad znam da ona stvarno duguje te pare tom mom drugaru.
E, ja sam tu slučajno, ali sam tu. I sad normalno, on i njemu treba novac, nije uopšte u zavidnoj situaciji što se para tiče. Ajde, to što je uradio, što je dao, to ne znam nije kako je on to dao, taj novac na zajam i šta je tu neka usluga trebala da bude. Uglavnom, njemu definitivno novac nije bio vraćen. A pritom i on ima i ženu, a ima i dete. Mislim, ima dete starije, ali svejedno ima nekoga kome on treba da obezbedi nešto, i ovo i on. Ali ti kad vidiš ovu tugu, da ti neko u jednoj kući, kao na nekoj vetrometini, izgubljeno se leži u krevetu, obučen onako, ko zna koliko to trajalo. Dole na ovome parketu staro, džak krompira do pola pun, tebi nije dobro. Ja to nikad ne bi prihvatio da radi. Ali ja sam rekao ono što sam, kažem ti, ja sam bio svestan da je to gotovo, ja sam tu došao. Rekao sam, molim te, vrati mu taj novac. Kaže, pa vratit ću mu kad budem imala. I ona stvarno će da vrati, a kad će ona da ima da vrati? Izgubljen slučaj. Nema, žena koja radi možda u Maksiju ili tako negde na nekoj kasi, pa je bila bolesna, pa ima to dete, malo. I kako, ja to ne bi u životu prihvatio, takvu kombinaciju ja da radim. Pa ne, kakvi, nema šanse. Zato ja nisam išao tamo kod nekoga ko je eventualno nešto izgrešio zato što je u teškoj situaciji. Ili ga svi, imaš ti investitora koji duguju po nekoliko miliona i proglase bankrot i kažu, pa ja jesam dužan, ali vratit ću kad budem imao. I ko da ga juri dužan 300 ljudi? Neki moji taj ljudi drugari su tako izgubili ozbiljne pare. Do tada im isplaćivao kamatu po 10% na 50.000, 5.000 kamatu i 10% 5.000 svakog meseca, opa, idemo na 100.000, 10.000 kamata, idemo široko, gde god hoćeš, i onda od jedan put tras, pukne mu ceo posao, firma, sve, neke dozvole pogubio i zdravo doviđenja. I onda je ceo kapital njihov i otišao zdravo doviđenja. Nema to više. Što se tiče takvih ljudi, meni njega ne bi bilo žao. Ali odakle da vratim? Ni njega ne bi uzeo da radim. Jer nema odakle vratim, neće niko da mu pozajmi. Cela ta branša zna da je on kaput. Da nema više ništa od njega. Šta će od meni da ga... Za šta da ga jurim? Nema kuće za šta ga ujede, za šta da ga jurim? Znam ja i biznismene koji su milioneri, multimilioneri, koji su izvarali svoje radnike, sve živo, nisu im isplaćivali lične dohotke, ti radnici su ih dobili na sudu, radi se o nekoliko stotina radnika, kojima je dugovana plata koja je u proseku bila 40-50 hiljada mesečno, pa pomnoži to sa brojem meseci, pa pomnoži sve to, ozbiljne sume, sa ozbiljnim zateznim kamatama. Kad dođu da mu ovi, njemu izvršioci ne smiju da dolaze, i ako mu dođu za jednog, ništa se ne vodi na njega. I onda ti pitaš u poslovnom svetu, jebote, pa ne ide bre. Prvo tim ljudima koji rade, koji tamo zarađuju to krvavo. Foliraš ih mesec, pa ih foliraš dva, pa ih foliraš tri, pa četiri, pa oni kad vide da više nećeš nikada im platiš, oni odu, pa besne, pa ne mogu, pa ovo, pa ono. I sad ti posle toga prodaš tu firmu i sad si ti... Bajar, napravio si pare. Ali poslovni svet kaže, to je odličan poslovni potez. Hej, pa ja da se tako bavio biznisom, znaš, meni prvo niko ne bi ni smeo da dođe ništa ni da mi traži da mu vrati. Mrš bre, nema para, šta hoćeš? Ne dam ti, i gotovo. Ne bi se krio iza sudova, ne bi se krio iza bilo koga. Ne dam i zdravo, da sam ja tako se bavio tim. Ja zato nisam mogao se bavim tim. Jer ako je to normalno, normalan potez u biznisu. Kako ja mogu budem biznismen?
Nema šanse. Ja mogu da budem to što jesam i zdravo. Kome se sviđam ovako? Sviđam se. A ne sviđam se ogromnoj većini ljudi koje poznajem i koje ne poznajem. Jako malom broju ljudi ćeš da dija kaže, a, njegovi su kodeksi prihvatljivi, super, ovo. Ne. Ogromnoj većini se to ne sviđa. Jer vide šta je sadašnjica. Vide kako rezumiju. Prevari ti te jadne ljude koji ne daj im platu, posle prodaj firmu sa toliko radnih mesta i sve, sve ti je to super, sve ti je to obezbedio neko da ti dobiješ povoljne kredite za ovo i za ono, za nešto što uopšte ne može se ni proda ni ne vredi, ali nema veze, to ti je lepo sređeno, ti nisi uložio nikav svoj kapital koji si imao, ovaj, opet si na neku foru dobio u tim prevratima silnim, da sam ja protiv ulice i svega toga, jer znaš šta posle sledi, klasična otimačina, pljačka i sve. Ima sad dovoljno ljudi koji pljačkaju ovu zemlju, da ne moraš sad i ti da dolaziš novi neki, jer ovi što su pljačkani već su provaljeni, ne mogu više da idu. Daj ti, nemoj sad ti takav da mi dolaziš tu, da mi rušiš grad i da mi zavodiš teror narednih 12, 13, 15 godina, kao ja sam, kao da hoće neki krug da se obnovi ovde u Srbiji. Znaš, tako kao u bojštinu, bilo ko da dozvoli, to je katastrofa. Mi bolje 5. oktobra da smo im se oružano suprotstavili, da smo raščistili da li je to bila krađa, da li nije, mada je tu bilo tesno, pa su bila teška vremena, pa rat u Hrvatskoj, pa rat u Bosni, pa rat na Kosovu, pa bombardovan Beograd, pa je narod propatio. A sad, brate, mir, ja ne znam, hvala Bogu, pa u Srbiji, Srbija pamti i veća razdoblja mira. Ali kad hoćeš samo da ti je mirna glava i da ne razmišljaš da li će sutra ti padne neka bomba, da ideš u sklonište, ti pucaju prozorska stakla, to ove generacije pojma nemaju, da je to bilo. Ja moju čerku vozim da je pokažem grad, da je pokažem je hram Svetog Save, da je pokažem da je Trg Republike, da je pokažem da je Vest Kula kao jedna od modernih građana, da je pokažem šta je Beograd na vodi, da je pokažem ceo grad da prošpartam, pa skroz gore Zemun, Batajnica, pa dole do Grocke, da bi znala šta je njen grad. Ona, dete moje, nije ni znalo da je bombardovan Beograd, kad je bila generalštab, šta? Pa rekao, to ti je bomba udarila tu. To je ni dan danas stoji kao podsjećanje da su nas bombardovali zbog nečega. Zašto nismo bili krivi, ali nismo mogli da ratujemo sa celim svetom. To je rekao, ko kad bi se ja sad trkao sa Ferarijem, a ja vozim Citroen C2 koji ima 3 konjske snage. Znaš, ne može to tako. Moraju neki da se stvari svedu na pravu meru. Imamo, evo, sad nešto manje priča oko tih klanova koji se ovde obračunavaju u Beogradu, Škaljarski, Kavački, pre toga smo imali ove takozvane beogradske klanove, dosta njih je istradalo, eto, imamo sada Luka Bojević koji je slobodan čovek, on u principu se sigurno sklonio iz te priče i još gomila tih ljudi koji su prošli 90. a koji su se jednostavno sklonili iz svega toga. Da li misliš da je da su sad te neke nove generacije ljudi da igraju malo na, ajde da kažemo sa ili bez znaka navoda, pametnije, da oni sad iako dođu na neki određeni način do novca, da oni odmah gledaju da ga plasiraju negde u neke legalne tokove i da nema više ti koji će da kao džamba da vitlaju, ne znam, da budu hrabri i tako dalje, jer definitivno se videlo šta se dešava u tim situacijama. Pa ulažu, normalno da ulažu. Pa evo vidiš, svi ulažu u nešto. Mi svakako ne finansiramo nikakve ratove, iako i naša zemlja sigurno uzme neku kintu i od te droge koja se prodaje. Tranzitni smo put
tranzitni smo put kroz, tu smo gde smo, geografski. I sigurno je da te pare se za nešto, znači ti koji rade sa tim praškom, konkretno, oni to moraju negde da investiraju, šta da rade s tim. Ja mislim da investiraju u gradnju. Ja mislim da investiraju u gradnju u te tokove. Jer to će kad tada se legalizuje i ovo i ono i tako rade bar Italijani. I investiraju tako u neke legalne stvari. Ne verujem više da da se ne uzima reket od bilo kome od strane države. Uzima svakako. E sada, što se oni s vremena na vreme otrgnu kontroli pa naprave cirkus, to je već druga priča. Ali ne može opet niko protiv države. Znači, država je ipak ta koja... Da, pa evo vidio se da. U filmu, ko je tata? Bižić. Nema. Ali dobro, i on je posle... Kad nije bio policiji, država, da. Da, kad država nije stajala iza njega, jer Bižić je bio link koji povezuje gradske kriminalce i državnu bezbednost, da se odrade neki poslovi preko, da se neko prebije, da se neko ubije, da se neko postavi nešto negde, prislušni uređaj, da se obije sef, slali su Stevu Bradača, na primjer, u nekoj ambasadi. Imali su oni dosta ljudi koji iz tog, koje sve Bižić držao na gomili po čapu. Ja ne znam zašto je on ubijen, on je posle osnovao jednu od detektivskih agencija, ali sigurno mu je neko zapamtio. Znači, on je stvarno, s njime nije bilo zezanje. Ni Džamba, ni Giška, ni niko, kakvi. Sa Bižom ne, niko nije smeo, pa kakvi. I to čim čuješ prvi put, čim se sretneš sa bilo nekim ko naginje ka toj strani, kao klinac, on je odmah u Bižić, Biža, ono, znaš, ko je taj, sa tebi, meni tad nije bilo jasno da policija stvarno bije ljude. Nije bilo jasno, bar kad sam ja bio klinac, meni je takvu šamarčinu zavalio običan policajac s onom šapkom, onom, u onoj uniformi s onim uprtačima kao vojnički, zato što sam se švercao u autobusu. Zavrteo mi sline oko glave i od tad sam ja shvatio šta je prinudna sila države. Nije, meni trebalo se crta. Znači, država je ipak tu najjača. E sada, postoje jače države od naše. To je problem. I njihove te isto službe moraju kroz našu državu da transportuju te silne količine svih tih supstanci. Ali mi nismo krivi što smo na tom takvom geografskom položaju. I nama ostaje da izvučemo koliko god možemo benefita za naše neke resurse koje ne bismo smeli javno da finansiramo. Kao što se finansira CIA, na primjer Black Ops, isključio parama od druge, po čega drugog da finansiraju? Ne smem prikažu u budžetu. Kako? Koliko zna koliko još oni imaju u službi kao što je CIA? Nego od toga. I sav taj crni novac, on ide u te neke svrhe, pa CIA ostvaruje svoje, nadam se da i naši tako isto nešto petljaju, nisu ni oni baš mutavi sad, pa oni kao ne znaju. Moraju da morati prođe tuda. Ne znam ja da ne lupam sada gluposti, ali vidiš ti kad ispluta i onaj tona, pazi, tona kokaina nađu da je negde isplutao. I tu je neki Bugarin ili neki Srbin ili neki ovaj ili neki onaj bitni ljudi, za njih se vezuje, znači šta je tona je, znači šta je ili 10 tona, znači šta je to, i onda ti samo kažeš,
Pa dobro, ali kako onda kada je pronađeno, ne znam nija, nekoliko desetina kila na nekom brodu, to je bilo hapšenje veka za što se tiče narkotika. To je bilo recimo kad sam ja putovao 80. godina u Milanu. Tad su pali neki Italijani koje sam ja poznao, jer neke smo im stvari, hteli su samo firmiranu garderobu i to nije vrh. Vrhova i mi smo im to prodavali i vidimo ljudi, vidimo u novinama njihove slike. I njih su direktno vezali za taj tovar. To je do tada bila pošiljka veka kao uhvaćen. A zamisli ti sad, to je neko kod desetina kila, sad imaš desetinu tona. Ili tako nešto. Pa te to, ko se toliko drogira? A drogira se, znači, toliko ljudi. Znači, to je neka potreba ljudima da izmenjen stanje svesti, nije im dovoljno popio vinjak ili viski ili rakiju ili pivo. To ti tako ide, smišljaju se neke nove, neke gluposti. Znači, se ono zombije tamo po Americi. Čime li ono, šta li oni trpaju mučenici, njih mi je stvarno žao, ono više nije forma života koja odgovara ljudsko, ono je katastrofa. I to ja sam mislio da je namešteno prvo, ali nije. Ne znam u kom pravcu ide svet kada se takva neka substanca pušta u promet. Ti imaš nepregledno more beskućnika u šatorima koji stoje u pozi satima, nepokretni. To je, ne znam, malo mi nije jasan današnji svet u kom smeru se kreće ili pravcu, ali to je tako, ja to tako moram da prihvatim, moram da da stabilizujem, da ja na to ne mogu da utičem i da samo utičem na one na koje želim da utičem, da se klone ma koje substance koje im se tako ponudi. Znaš, tako da nije mi zaista stone, ti non stop negde ispliva, negde se zapleni, negde se ovo, negde se ono. Ja i ne znam ni ko je škaljarski klan, ni ko je kavački klan, ni ko je, ni šta spominju to neke opštine negde ili šta, ili dve ulice, ili nemam pojma, niti me zanima. Zanimali su me bili kad u tom kontekstu kada su igrali jer oni su sposobni to da izvedu, kao što je Pablo Escobar recimo digao alijanci na onaj avion u vazduh, oni su sposobni da ubiju predsednika države. I u tom kontekstu me zanimaju. Kao neko ko bi eventualno mogao da naruši neki tako bezbednostni aspekt države. A u tom njihovom poslu pa nek rade. Šta? Svi rade, kogod može, niko ne može da ih spreči. I oni što ih sprečavaju, pa imaju ove isto sa njihove strane druge službe koje im podmeću nogu, kako oni drže taj balans. Ja ne želim ni da pokušam da dokučim. Zavrteo bi se u takvom logičkom krugu da bi došao do nekog nenormalnog, ne bi mogu ni da dođem ni do kakvog zaključka. Ali sad ja radim za DEU, ti radiš za FBI, ovaj radi za CIA, i sad mi imamo, ja imam suprotan interes recimo od tvoga, jer moj čovek koji treba da padne po tvojoj proceni, ne treba, i sad ja hoću da ga sačuvam od tebe i namestim tebe da si ti kriv za nešto, a ti uopšte nisi, ja to ne razumem, i ja neću se petljem u to što ja ne razumem. I sad to kažem, nek radi svako svoj posao i zdravo. Oni koji razumiju, verovatno, su pametni mnogo od mene, pa njega se oni bave tim, šta ću ja da, klanovi, škaljarski, kavački, šta, otku znam, nemam pojma, ne zanimaju. Zanimaju me u kontekstu koliko su uspeli da uđu prodru u pore vlasti, koliko oni tu imaju uticaja, samo u tom segmentu da li mogu da naruše bezbednost moje zemlje. Ne zanimaju me nijukako, nek prodaju, nek stave kokain u trafike, što se mene tiče. Baš me briga, ne interesuje.
neka prodaju kukikiriki, ne zanima. Ali, ovaj, ako hoćeš da se igraš sa mojom zemljom, e, ja sam na strani moje zemlje. Ali tu sam debelo i jedino na strani moje zemlje u svakom pogledu. Bez obzira ko i šta da je upitao. Ja se trudim da tu stvari postavim objektivno, da ceo moj narod posmatram objektivno, da bez obzira ko su predstavnici ove ili one strane, da ih sve gledam približno podjednako, da imam simpatija prema nekom više, prema nekom manje, prema nekom uopšte i da nemam. Ja shvatam da oni svi ljudi time zarađuju sebi za život, ja nemam ništa protiv toga da svako prehranjuje svoju porodicu kako najbolje ume, ali ako je neko protiv moje zemlje i mog naroda, to tako ne može, baš što se tiče mene. Znači i mog nekog shvatanja patriotizma. Hvala ti mnogo, Tošo. Bilo mi je zadovoljstvo da se vidimo posle određene pauze i vidimo se uskoro ponovo, bit će jedno prijatno iznenađenje za gledalce sledeće emisije s tobom. Važi dogovor. Vidimo se. Poštovanje i vama i hvala vam na pažnji. Vidimo se ponovo. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.